Brate, uzet ćemo još jednu nargilu, moramo to. Alo, konobar! Da, još jednu. Brate, vrijeme da idemo, a? Evo, brate, molim se. Ajde, zove konobar da plati. Konobar! Ajde, vamo, ajde. Ajde. Evo ti, brate, nemam ti, ja imam samo ovako. Pa, drugi put ćemo ostatak. A gledaj ovo, brate, nema više ni marke. Pa Sve sam pare ali potrošio. problem je što nemam ni džepova. Pa imam ja dobar način da zaradim. A brate, treba im sutra pare hit. Zašto? Pa eto, moram uraditi novi film kasno. Imam ja način da zaradim. A kako? Pa krivo sad ću pokazati. Dođi vam. Ali moram na kompjuter prvo. Leki bo! Trenutno sam na Binatexu, idemo da zaradimo koju marku. Uđete vi na Binatex, imate link u opisu videa. Trenutno imamo $391,66 i nakon ovog klađenja ću dići još $160, tako da ako ovo dobijem bit će onaj... na 100... Biće šiša, brate, milion. Sada se naš trend nalazi blizu linije gdje sam se ja kladio, tako da sad ću malo da čekamo i da vidimo da li ću ja išta da zaradim i ja sam siguran da će ovo porasti, ako ne bude ubiću se. Ajde Bože, daj šiša, molim. I evo, kao što sam rekao, evo rasta i sada zasigurno mogu da kažem da će ovo biti iznad linije, tako da ovo će valjda biti iznad linije iz koju sam klasu. Trebam nađem neki Crotibodex imovinama, tako da sa njihove je 62% i onda nešto tamo vamo, nemam pojma. I moja sljedeća uplata će biti na nekih, hoćemo na euro, ma može. I tamo mogu da zaradim 82% više. Ja mislim da ti je više kad ideš na euro. Ozbiljno. Pa jesi, 82% mogu više. Eto vidiš. To sam ja. Evo pogledaj to, trenutno imamo $533,66. To Bože, bit će šiš! Znate vi koliko to šiša? To je znači, ako je šiša 5 maraka, 3, 4, više od 4, više od 8. Ajde, bud. Ovo mi je sve od šiša. Ja više volim da se kladim sa $100 nego ovako, ali evo sad ćemo da uplatim opet $100. Ja mislim, brate, onaj kak zove da se možeš kladiti od 10 do 5.000. Pa može se kladiti od 10 do 5.000. Možete uplatiti od 10 do 5.000 pa vi upalite koliko god imate para. Ja se jednom 5.000. Zaboravio sam kažem da imate i Binatex turnire, tako da kako se više kladite, veća vam je šansa da upanete u tu, znači nema nikakvih kvalifikacija, to s kvalifikacija što se više kladiš, više dobijaš, prije ćeš ući, možda zaradiš još $100 sa strane. Mislim da je to jako dobro, jel' tako? Nije. Trend nam je pao i ide sve gore i gore, znači joj majko moja. Evo kao što ste mogli vidjeti, nema razloga da budete nervozni, znači trend ponovo počinje da raste i idemo da zaradimo te pare. I ja ću sada dobiti $182 ako prođem. I da, evo ga, sada smo dobili $635, tako da sve sam zaraditi samo za 2 minute, tako da ako vi želite da zaradite ovo, nemojte propustiti priliku, imate link u opisu videa i to je bilo to od videa. Ako vam se svidio, lajkujte ga i pretplatite se na kanal. Ovo je bio sketch. I subscribe-ajte! Da! Tako da to je to. Vidimo u sljedećem klipu. Reci čao. Ćao! I tu dragom.